I zdravo ljudi, Harun Ivković ovdje. I da, snimamo Minecraft. Danas ćemo, to jest sada ćemo praviti sat. To jest onaj ručni sat. Pa izrađivat ćemo ga od. Biće nam potrebno Grey Standard Clay. To jest mogli bismo i vunu koristiti, ajde šta fali sad. Evo, siva vuna. Za kasnije ćemo se dogovoriti, vidjet ćemo šta sad. Evo ovako, počinjemo sa 5 ovih, stavljamo jednu, pa onda idemo ponovo. Tako. Ja mislim da mi je sad sve u redu, ali? Ne, nije. Dobro, ajde na veze, ovako. Je sad valja? Valja. Da, sada je to. Pa bit će jedno oko 5 ovih. Kao za metalni sat. Ja inače sam najviše klipova snimao o svome satu. Casio, ako je ko gledao, mada taj klip sam odavno izbrisao. Onako mi se svidjelo i čisto sam ga izbrisao. Dobro. Imam još jedan ovaj. Mada onako lijepa, u ovom peku mi je lijepa vuna. Onako solidna. Sada ćemo uzeti crnu vunu. Sada ćemo pozatvarati ovo. Da pozatvaramo ovdje. Sad. Ovdje gore. Zatvorimo ovo vunom. Crnom. Idemo sad na 1, 2, 3, 4, 5. 5, onda idemo u ovako. Ovdje 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pa 11. Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. Biće i solidan, valjda sat. Najprije problema ću imati oko sata. Kada budem pravio malo ovako nekako. Bude sad ovako. Sad mora ovdje da se ovako. Sad. Ovdje da ide ovako. Samo. 16. To bi negdje bilo ovako. Sad skroz brzo. Mislim da bi ovako nekako to trebalo biti. Jer sad sam nekako napravio, ne znam gdje sam pogriješio, ali nema veze, ajde sad šta isto dođe. Sad ovo popunim, mada ćemo ovo gore još jednom. Pa ovako malo mi, ovo kad šutim malo mi više treba da izbrojim. Jer malo zeznut ove blokove brojat. Ja to ne volim nikako. Kad moram brojat, ali eto nema veze. Opet šta
Šta ima, šta se može, može se, šta se ne može. Dobro. E sad. Pružavamo ovdje blok sa ovom vunom. Ja mislim da bi sad ova vuna onako. Sad ću morat ponovo da brojim blokove. Dobro. 7, super. Isto je sa druge strane, koliko se meni čini. Sad ćemo stavimo ovako. Stavimo crno, pa će žute kazaljke biti ono. To jest, bit će, ne znam, sad. Stavit ću svjetlo. Vidjet ću. Da, sad ono, nemojte očekivati da će ovo sad nešto biti profesionalno, jer će se sastaviti 2-3 epizode, sad zavisi. Ubrzo ćemo završiti, kada popunim ovo, tako ću i završiti, jer trebam to sve editovati. Pokušat ću da izbacim do 12, mada to je sad nemoguće, ali eto, šta sad, mora. Naravno, ne mogu očekivati da ću izbaciti do 5, 6, 7 minuta do 12, tako da ono. Ne bacim da jedno, vidjet ću, uglavnom. Da, redovno ću snimati, ako naravno bude podrške i ako tu budu lajkovi, subscriberi, znači redovno ću snimati sve, bit će ok. Stavit ću još kazaljke, mada ono, da, samo, to ću ovako. Da, mogu ovo nešto uraditi, što se meni pravo sviđa, što ja volim uraditi, onako, da. Ovako bude namješteno. Ovo će 3 crtica. Sad. Ovako. Jedna, tako, 4. Mada, može se. Evo. Mislim da mi položaj baš i nije baš najbolji. Tako da ono, evo. Sad ne računam sa to pravo vremen, onako bez ove tanduram, ali evo. Stavimo ovako. Pa da, bit će bolje. A da, ovdje ćemo staviti jedan krug. Mada ne znam. Ali u redu, ajde. Onako bez veze oni krugovi na satu. Krugovi na satovima. Oni ne. Sad sam ja ovdje, ja mislim, se koristio stavio klip. Se ne varam, jest. Šta ćete? Malo više volim standard clay. Evo će čisto onako biti za boju. Onako, bez veze. Dobro. Sad kad smo postavili sve te redstone lamps, ovo je uredno i završetak klipa. Treba će nam lever. Mislim da već znate šta želim da napravim. Da.
se ovo moć pali. Super. Evo ga. Ovo mi nešto šteka, ne znam zašto. Ali u redu. Može se. Možemo se. Ali može se i meni, imam ja vremena. Hop, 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 hop. Super. I evo ga. Ovo je ujedno kraj prve epizode. I eto, vidimo se.